Ljudi moji dragi, srećna vam nova 2019. godina, da ste mi živi, zdravi i veseli. A ono što vam najviše želim jeste da se oslobodite svih strahova, svih sumnji, da koračate kroz život potpuno slobodno, da ispoljavate svoju pravu prirodu, da se radujete sitnicama, da kreirate radost i ljubav oko sebe gde god da krenete. Ovaj život je samo jedan i zato molim vas, potrudite se da iskoristite sve dane u ovoj godini tako da živite svoju autentičnu svrhu svog života. Oprostite svima kojima niste oprostili, oprostite sebi što niste živeli onako kako ste želeli i napokon oslobodite se svih okova, svih briga i neka ova godina zaista bude nešto posebno za vas. Volim vas puno, radujte se svakom novom danu u 2019. Živite zdravlje, sreću i radost na svakom koraku. I hvala svima vama koji me pratite, podržavate i na društvenim mrežama i na YouTube kanalu. Za vas šaljem ogroman poljubac i od srca zaista vam želim da živite svoju istinu i da budete potpuno iskreni i sa sobom i sa svetom oko sebe i da skinete maske, sve maske koje su vas ograničavale da budete ono što zapravo jeste i da se potpuno oslobodite i da živite istinu u svim segmentima vašeg života. Volim vas puno i šaljem vam ogromnu ljubav i želim vam puno hrabrosti da nastavite da živite hrabro svoje živote. Još jednom srećna vam nova godina. Volite sebe i volite druge i širite što više moguće bezusobnu ljubav i verujte mi, svet će postati vrlo brzo mnogo bolje mesto za život. Hvala vam i volim vas.